Veži me kume. Velika ti glava, kume. Okej. Gledaj samo mene, kume. Vežite me. Ćeš stvarno da te vežem? Da. Iskočit će, drži ga. Pogledaj malo. Sjela si mi na pas. Pa kad je debeo. Izvini, ja ne možem da proći. Evo, vezala sam te. Počelo? Počelo, kume. Kume. Samo da me nikako sam da skidiš naočare. O, gde si, brate? Gledaj levo desno. Kume, ovo me pripa. Veži me. Gledaj levo desno, Lazare. Gledaj levo desno, slobodno. Kume, oko sebe gledaj, Lazare, levo desno. Aaaa! Ko je sad ovo? Ovo je neka devojčica. O, gledao sam to na YouTube-u. Draži. Draži, draži. Draži. Vrati. Ne mogu, bola me, bre. Vrati mu. Da me nikako iskidiš O, naočare. O. Nemoj, možda će... Ne, vidi da ova radnica nema makaze. 250 dinara. O, brate. I traje od 2 do 10 minuta. Jo. Ali veži ga. Nemoj da me vezuješ. Odvalio si, ajmo. Sad se vozim, kume. A kume, to ne valja. Ako mi iskoči nešto. Znači nikako ne mislim da skidiš. Au. Ne. Ako mi iskoči sad neki mrtvac. Nemoj da se iskoči. Nemoj. Može ubići. Morate prvo ovdje da platite kartu. Miran, kume, miran. Imam jednu rizičnu mušteriju ovdje. Samo radi druga kapsula. Samo dve. Jedna se. Au, kume, paučina. Ja, kume. 350. Žuno si devojku, idiote. Pazi. Ne redi se nogama, Lazare. Ne mogu. Sad će kraj, kume, još minut. Kume, znaš gde sam? Gdje? Mora da vedemo banet ovdje, znaš. Do kada će bude ovdje? Kume, dovodimo baneta posle. Brate. Au. Ne treba da skočim povratnik, kume. Ne mrdaj, kume. Kako je na to? Se kako ću po glavu. Nije strašno ću. Au, vrati. Sve vreme. Kume, si okej, kume?
Vidi tu digne. Evo moja noga. Jo. Kume, to nije tvoja noga, kume. Svi bukvalno pazi šta radiš. Stani, moram da prođem. Znači, pazi, nemoj da me šutiš. Pazi. Aj sad, sad Ajde, sam. već šutnuo. Davim se. Zaronio sam. Pa sad. Kraj. Nije kraj, što ti Gledaj je hodno. Kume pokušice. Pa kume. Ja, šalio sam se. Neću se ti. Ne, skidaj. Si završio? Šutnuo.